Ovan posao, morali ste mnogo toga da učvrstite u svojim ličnim savetima kako bi mogli da predočite svoje ideje koje su se naknadno pojavile. Prepoznaje se vaš poslovni duh i odlični potezi koje ćete imati. Ljubav, uviđat ćete partnerovu ljubomoru i to nije ono najgore što vas očekuje. Možete biti žrtva nečije priče i da se osjećate mnogo loše usled ovih tračeva. Zdravlje, mogući stomačni problemi. Big posao, možda uviđate da su vam na usluzi mnoge kolege koje ste smatrali svojim neprijateljima. Pogrešili ste sa pravom da ćete da ispravite greške koje ste svesno uradili. Imaćete vremena da se sa prijateljima dogovorite oko nastalih problema. Ljubav, pokušavate da se domognete bolje emotivne pozicije, ali tokom narednog perioda još uvek uviđate da je sve na nivou flerta. Zdravlje, moguća zubobolja. Blizanci posao, nije loša ideja da se posavetujete sa svojim mentorom oko daljeg poslovnog zalaganja. Imate odličnu podršku pa se ovde ne uviđa veći problem u radu za koji donosite zajedno plan. Ljubav, niste morali da se odričete svojih prava kada je vaša intimna strana u pitanju. Partner je pomalo oguglao kada su u pitanju vaše nemarnosti u braku ili vezi. Zdravlje, budite aktivni u vodenim sportovima. Rak posao, ne morate da se nervirate ukoliko vam neko duguje poveću sumu novca, a to naročito važi za osobe rođene u drugoj i trećoj dekadi vašeg znaka. Povedite računa o komunikaciji u narednom periodu. Ljubav, morate da se suočite sa činjenicom da su se stvari malo iskomplikovale i da će se nastaviti u takvom miljeu i tokom narednog perioda. Zdravlje, stomačni problemi, izbegavajte konzerviranu hranu. Lav posao, morat ćete da se naviknete na odlične poslovne poteze tokom narednog perioda. Ne očajavajte ukoliko novac ne dobijete u celini. On svakako stiže kroz sitniju poslovnu saradnju sa jednom vodolijom. Ljubav, nećete zaboraviti intimne trenutke koje ćete imati priliku da proživite. Ukoliko ste u vezi sa jednom devicom, možete se odlično provesti kada je večernji izlazak u pitanju. Zdravlje, smanjite porcije naročito ugljenih hidrata. Devica posao, nemate šta da izgubite ukoliko se budete bavili i proširenjem posla koji trenutno obavljate. Kada je privatni posao u pitanju, morate da obratite pažnju na redovne prihode koji vam se plasiraju. Ljubav, osoba pored vas je neko ko ima autoritet i ne preza od novih izazova. Jedan strelac bi mogao biti odličan izbor. Zdravlje, ne pijete dovoljno vode. Vaga posao, donosit ćete dosta skromne odluke za početak koje će vam kasnije postati dosta dobra rutina. Imate jak motiv da uspete u poslu kojim se trenutno bavite. Naglašeno polje karijere vas podstiče na nešto bolje rešenja. Ljubav, ukoliko ste u braku, možete da očekujete tajnu ljubavnu vezu i da se dobro zabavite. Ne propustite priliku da se više družite. Zdravlje, problem sa mokraćnim kanalima. Škorpija posao, potreban vam je savjet osobe koju dobro poznajete i koja je dugo u poslu kojim se vi bavite. Ne podvlačite crtu kada su vaše poslovne stvari u pitanju, jer možete imati dosta dobar plasman za ono što ste spremni da uradite. Ljubav, po prirodi ste dovoljno konzervativni da nećete tek tako ulaziti u veze bez prethodno dobro odabranog partnera po vašim standardima. Zdravlje, stomačni virus. Strelac posao, morate da se uklapate u situacije koje vam se postavljaju kao primarne. Papirološke probleme možete da očekujete već odavno, pa se savjetuje da se pripremite na vreme kako bi uspeli da ih rešite na vreme. Ljubav, zahvalni ste partneru na velikoj podršci koju očekujete i tokom narednog perioda. Ne zaboravite da su vam važni intimni trenuci sa partnerom i da se naviknete na veće izlive ljubavi. Zdravlje, povišen holesterol u krvi.
jarac posao, budite lider koji će imati jak stav koji je izgrađen na osnovu dosadašnjeg rada. Nemate nameru da se upuštate u neproverene poslovne aranžmane koje ste morali da svedete na minimum zbog lošije sezone. Ljubav još uvek vas privlače slobodne osobe koje su vam mnogo više u glavi nego obično. Ukoliko je to jedna škorpija, u tom slučaju se uviđa dosta teška situacija jer sa ovom osobom nema kompromisa. Zdravlje, naglašena vam je psiha. Vodolija posao, vaša poslovna strana je pomalo loša ovog mjeseca. Imate šta da ponudite, ali se od vas očekuju sasvim novi trendovi. Pokušajte da ispratite trend koji vam se nudi kao dosta dobra startna pozicija. Ljubav, ne otežavajte stvari dalje jer ne uviđate da partneru pravite problem svojim ponašanjem svaki put kada se povede priča o propuštenim stvarima koje su trebale da se urade na vreme. Zdravlje, povećana vam je doza stresa. Ribe posao, ne morate da se povinjete datim okolnostima koliko se od vas očekuje mnogo bolja spremnost za nove izazove. Budite u centru zbivanja pa se u tom kontekstu i pozovite na nešto bolju poslovnu šansu. Ljubav, oni koji su slobodni mogu se zaljubiti u starijeg partnera, čak šta više u svog profesora ili mentora. Sledi vam prijatno poslepodne. Zdravlje, moguća nesanica.